Evo ga dečki, ovo je uređaj. Uzeo sam GoPro kameru zato što mislim da bi kvaliteta mikrofona trebala biti malo bolja. Pa će se možda bolje čut. Idemo sad ovo staviti. Znači, ovako gurnem. I otprilike nađem neku dobru stabilnu poziciju. Koja je možda ovo. Nije idealna. Zato što kute i magneta i obline auspuha nisu. Da, se ne poklopaju najbolje, ali dobro je. Onda upalim ovo odašiljač. I s obzirom da i on ima mali magnet, trenutno ga samo stavim iza na auspuh. I gurnem ga tu gore, tako da ne može ispa sam tak. Ajmo reći da je to stabilno. Auto je sad hladan. Će biti malo hladniji start. Malo glasniji start zapravo. Evo, sad je ugašeno. Iako možete čuti, ne čuje se baš motor, to je stao su prejako. Ako upalim radio, evo ga. Stiše da hoću. Pojačiti još jače. I ugasiti. Recimo da je na 20 solidno. Idemo montirat. To je sad to. Idemo sad na vožnicu. Fora je što je auto ga meni je glasan. Znači promijenim i dinamiku motora i vožnje totalno je drugčije. A nije nikome drugome glasan. Ubiti jer je auto dobro izoliran, mislim ko auto, auto ko auto je izoliran, pa se iz zvučnika neće baš van, tak jako. Problem s mikrofonom jer se ovak čuje promet malo i šum, evo pojačam skroz, ne znam koliko će se čuti na kameri. Nije bilo preloš, ali definitivno hvata druge zvukove, čuće se i drugi malo mehanički zvukovi koje dolaze možda iz motora, a prenose se auspuhom jer metal je dosta dobar vodič zvuka.
frustriran kak je bez. Znači radio je ugašen. Radio je ugašen, sve je normalno. S obzirom da je tvornički auspuh, skoro se ništa ne čuje.
moram ići recoverat.